Bako, on me ne voli. Ajde da ti baka skuva jednu kafu. Jel ima za mene jedna kafa? Ljubav ti je kao kafa, dušo. Najlepša je kad je vruća. Samo moraš da paziš da se ne upečeš. I moraš dobro da zakuvaš. Dobro jutro. Kakav je ovo kafe že? Šta radite vi u ranu zoru? Zakuvavamo. Ljubav je uvek uz Don Cafe. Baš ste dobro zakuvali.